Pozdrav svima i dobrodošli u Jamile podcast. Krećemo u drugih 100 komada. Ovih jubilarna 100 je prošla fantastično. Hvala vam svima na podršci, na ovaj pozitivnim kritikama. Hvala i na negativnim kritikama. Razumem vas, nije lako, ali mi ćemo i dalje da radimo ovako kako mi znamo i kako mislimo da treba. Hvala Admiral Metu što je uz nas, što nam pruža podršku da ovo sve ovako funkcioniše. I to je to. Možete nam da podržite naš rad, što ćete zapratiti ovo našu YouTube stranicu, date nam malo podrške i mi rastemo i vi uz nas. Trudit ćemo se i dalje da ispričamo neke zanimljive priče, da vas malo uputimo kako može kroz život, kroz šta smo mi sve prošli i naravno, gosti će dati neke savete kako sve to može, a vi slušajte ili ne, do vas je. Danas imam čast i zadovoljstvo da predstavim, nisam imao predsednika, da, prvi predsednik u podcastu, u stvari jesam, lažem, lažem. Čast i zadovoljstvo da ugostim predsednika BKK Radničkog sa Krsta, Goran Kalinić je sa nama. Kale, dobro došao u ovaj moj mali skromni show. Hvala, bolje vas našao. Zahvaljujem se na pozivu, mada sam bio baš začuđen, znaš, jer izlazim iz svih, razlikujem se od svih ljudi koji su bili tvoji gosti. Ja sam običan jedan sportski radnik, to predsednik manje više, biti predsednik Radničkog znači da si i sekretar, i direktor, i ekonom, i svašta nešto. Znači, ja sam jedan, što se kaže, sportski radnik i ponosim se što sam, što se bavim tim poslom posljednjih 20 godina. Ovo će biti, sledeća godina će biti 20. Provedena u Radničkom košarkaškom klubu. A na funkciji koliko? Pa ja ne znam. Ja mislim, ja sam se prihvatio te funkcije iz samo jednog razloga, to je što niko nije teo da to radi. I što smo bili u jednom, mnogo puta kroz istoriju Radnički je bio u mnogo teškim situacijama, okreneš se levo, desno, nema nikog. I onda sa nekim drugarima smo krenuli da radimo i napravili smo dosta toga zadnjih 7-8 godina, a tek ćemo. Izazovi su veliki pred vama. Što ti kažeš, kad je teško, nema nikog, a verujem kad je dobro, svi dolaze da tapšu po ramenu. Pa znaš šta, sad kad bi počeo da nabrajam, bilo bi dosta tih ljudi koji su na ovom našem putu zadnje 3-4 godine. Svako ima veliku ulogu. Svaki čovek koji dođe da bez ikakvog interesa pomogne jedan klub kao što je Radnički, koji ima veliku tradiciju, svaka mu čast. To su ljudi koji nemaju nikakav interes. Nikakav, apsolutno nikakav. Neću sada pominjem i firme i direktore koji su pomagali Radnički, ali moram da pomenem na početku nekog puta ovog. Ja sam učen tako da u jednoj sportskoj organizaciji prvi čovek te organizacije mora bude trener. To iz nekog iskustva životnog, kada imaš trenera koji je pravi, koji je privržen, koji osjeća klub, neminovan je uspeh. Ja sam se opredelio još pre par godina da će to da bude Marko Boltić. I pokazalo se da je to jedan pravi potez. U stvari, kompletna moja pamet, što ja kažem, to je uvek sam znao da izaberem saradnike. Znaš, što je jako bitno. Znači, okružen sam sa mnogo dobrim ljudima u klubu, okružen sam sa mnogo dobrim, poštenim trenerima koji se bave ne samo seniorima, nego i decom. Okružen sam s ljudima koji pomažu klub, koji su stvarno korektni. I uspeh je neminovan. A vidjet ćemo dokle ćemo da idemo i dokle ćemo da se pružimo, s obzirom da biti prvi čovek Radničkog znači veliku obavezu prema svima onima koji su ginuli za klub, koji su nam donosili titule, reprezentativci,
mi nismo neki privatni mali klub koji je osnovan da bi živeli mi od članarina. Mi smo klub koji ima neku tradiciju i to moramo da ispoštujemo i mislim da ćemo sve uraditi da Radnički dođe na ono mesto. Svako kaže, moj klub zaslužuje mesto, ali Radnički stvarno zaslužuje da bude u koliko može nekom vrhu košarkaškog sveta u Srbiji. Sad, Krš, vezano za članarinu, zanima me sad, ok, poznato je da sve škole košarke kroz te članarine funkcionišu i od toga neki onako može i lepo da žive, vi ste kao sportsko društvo, jel? Kako se izboriti s tim da može da se funkcioniše? Imaš dva puta, znaš, imaš dva puta. Imaš put, ali opet malo možemo da se poredimo sa malim brojem klubova, jer nismo privatni klub. Mi smo klub koji ima svoje organe, ima skupštinu, nadzorni odbor, upravni odbor, sportskog direktora, direktora kluba. Tako da sve to funkcioniše na mnogo drugačiji način nego da ja, na primjer, osnujem svoj privatni klub i da u sportsku salu koja može objektivno da reši 20 klinaca, nabijem 40 klinaca koji, mislim, za vreme treninga mogu samo da dva put dodirnu loptu. Znači, to je klasična komercijala i mi smo se odlučili za jedan drugi koncept, a to je koncept koji traži kvalitet, a ne kvantitet. I ja sam protiv toga da veliki kvantitet dovodi do kvaliteta. To apsolutno nema veze jedno s drugim. Znači, što imaš manje klinaca, treneri su usmereniji na tu decu i postoji mnogo velika šansa i veća šansa da od 100 klinaca ti se pojavi stvarno, ako radiš dobro, 2-3, nego od 500 da ti se pojavi 2-3. Mnogo je veća šansa da od manjeg broja dece dođeš do nekog kvaliteta. I mi smo, to je mnogo teška odluka bila kluba da smanjimo drastično, možda, ja ne znam sad koliko, ali otprilike za 150 klinaca smo smanjili broj članova. Wow. Da bi dostigli kvalitet. Bilo je jako teško za mnoge klince da im saopštimo nema više mesta. To je nekako baš bilo dosta teško, ali u cilju kvaliteta mi smo to uradili i doživeli to da se dešava nešto što se nikada od kad sam ja u Radničkom nije desilo, a to je da sve naše mlađe kategorije igraju kvalitetne lige, da juniorska ekipa igra jedinstvenu juniorsku ligu, da će sigurno ući među 8 najboljih ekipa. Ne znamo koji su dometi te ekipe, da nam 4-5 juniora igraju za seniorski tim i da računamo na 3-4 juniora koji su sada u sastavu seniorskog tima da im damo šansu u KLS-u. Ovo se nadožem samo da te pitam s obzirom na Krst, na poziciju, i sad kažeš da ste morali, koliko si rekao, 150 deca. Pa, sigurno, da. Sad ako ste otpustili... Oni su otišli u druge klubove, znaš. Nisu to deca koja su... klub je zauzeo takav stav da želimo da imamo kvalitet. I uspeli smo u tome. Znači, žao nam je te dece, ali smo pokušali uz pomoć nekih manjih privatnih klubova da tu decu koja su manje realno talentovana od ovih koji su ostali, znači da ih, ono što se kaže, udomimo. I imamo par klubova koje smo pozvali, dali telefone, gde su ta deca nastavila. Nikad se ne zna, možda iz tog nekog, znaš i sam, bio si košarkaš, mnogo najtalentovanijih klinaca nisu igrali neku ozbiljnu košarku. Nisu ih ni prepoznali u nisu tom ih ni nekom. A s druge strane, neki koji, na primjer, u 7. razredu ima 170, dođe u 1. razredu gimnazije na 2 metra, pa počne da igra neku košarku i da živi od košarke. Znači, to je poenta, da li neko dete može da živi sutra od košarke ili ne.
da, jer sve više ovaj momaka koji igraju neku košarku i kada završe karijeru, znaš i sam, ovaj, verovatno ih poznaješ, koji su bukvalno ono na granici egzistencije. Tako da, ovaj, ujedno, znači, govorimo o svakom detetu dok stvarno se ono ne vidi kvalitet, da te neko zove i nudi za to dete, ne znam, da potpiše ugovor tipa za 500.000, naravno da će da se posveti košarci i da će da ostavi na stranu ovaj, neko školovanje. Koliko ima talentovane dece sad zapravo? Ima dosta. Pošto mi uvek ovde kao nemamo dece, dosta, nema talenta. Ima dosta talentovane dece, ovaj... ima dosta talentovane dece. Ovaj. Mi smo imali u proteklih par godina ovaj, dosta odliva talentovane dece. Ovaj, tako što realno toj deci i tim roditeljima nismo imali šta da ponudimo. Znaš, i sve to bilo teško da ti gajiš neku decu 5-6 godina, gajiš, znači da igraju za Radnički, i da zbog toga što im nije topla sala, što ovaj, nemaju dovoljan broj termina, s obzirom da nemaš pare da kupiš opremu, s obzirom da si kao klub realno tada bio u jako lošim finansijskim situacijama, to su određeni klubovi, veliki, da se ne lažemo, Zvezda i Partizan, iskoristili i ovaj, ta deca su prešla u te klubove. Ovaj, sada se to promenilo. Znaš, sada se to promenilo zato što Radnički može svakom talentovanom detetu da ponudi mnogo više nego Zvezda i Partizan. A to je termine, dobru toplu salu i dobre trenere. Za decu do 15-16 godina po meni ne treba više. Ništa više nije potrebno toga. I sad spomenu si sad upravo taj problem prelaska u ove bolje klubove. Kako vi sad, ajde ovako kao manji klubi u Beogradu? Oni nisu bolji, oni su bolji, Partizan je bolji od Radničkog zato što ima Pantera i zato što ima Žeka Obradovića i zato što ima Lesora. Ali oni nisu bolji, oni nemaju bolju decu od nas. Znači, oni da, su ali bolji... vi dolazite u situaciju da posle vi ne možete da ih zadržite, zašto oni hoće u Zvezdu i Partizan. Tu je problem, kako zadržati ih, ako su već dobro i talentovani su kod vas. Baš sam pre neki dan pričao sa ocem jednog talentovanog dečaka koji je igrao košarku. I ja mu kažem, sad mu ja pričam sa njim onako, baš onako prijateljski, jer kod nas u klubu nema ono, ovaj je predsednik, ovaj je direktor, ovaj je, znači mi smo porodica i mi se držimo i donosimo zajedno odluke. Ja mu kažem, ovaj, jedini razlog zbog čega jedno dete, odnosno roditelj, hoće da odvede iz Radničkog dete u Partizan i Zvezdu je kompleks. Ništa drugo. Znači, kompleks roditelja da kaže moje dete igra u Partizanu. Kolegi, koleginici iz posla, poslovnom partneru i tako dalje. Znači, niti imaju bolje uslove, niti nude nešto bolje od nas, i siguran sam da nemaju bolje trenere. To je to. Da li bilo koji trener bilo ko kluba velikog ovaj, može da kaže detetu iz Radničkog, e, ti ćeš sada dođeš kod nas, mi ćemo da radimo sa tobom i ti ćeš za 3 godine da igraš u areni ispred 20.000 ljudi i bit će ti trener Željko Obradović. Ne može. Ne može. Oni uzimaju svu decu, Zvezda i Partizan, ali ovo što ja govorim, ja nemam ništa protiv toga. Znači, ako dete hoće da ide u Zvezdu i Partizan, ono će ići. Nemam ništa protiv tih klubova. Samo da se naprave neka pravila. A pravila niko ne poštuje. Ja bi samo da se ovaj... ja imam sjajne prijatelje i u Zvezdi i u Partizanu. Čovek koji je obeležio jedno vreme u Radničkom je Žare Vučurović. On ti je ovaj, u Partizanu. Isto tako jako dobro ovaj, poznajem i komuniciram sa Nebojšom Čovićem
i sa Filipom Čovićem, ja nemam problem sa tim, ali samo da se znaju pravila. Mislim, pravila postoje očigledno, ali pravila, slabo se ko pridržava. Pravila, opet kažem, znači pravila treba da postoje. Ja sam za to da svako dete ide u Partizan i Zvezdu. Svako dete koje vredi da ide u Partizan i Zvezdu, ali da to Zvezda i Partizan plate. Zašto ne bi platili to? Zašto izbjegavaju plaćenja? Ja napravim neko dete, to dete pređe u Partizan, daš mi novac da bi mogao da napravim neko drugo dete. To ima dobra stvar je u fudbalu. Kako oni funkcionišu, oni imaju onu raspodelu sredstava i to je savršeno. Ako bi to moglo da se prenese na košarkaški deo sporta, to je bilo fantastično. Znaš kako, ljudi iz malih klubova, privatnih klubova, ako im se zalomi neki talentovan dečak, njima je interes da zarade na njemu. I ja to podržavam. S druge strane, ti mali, privatni klubovi, oni ne mogu da obezbede uslove koje može da obezbedi Partizan i Zvezda. Ali, opet kažem, Radnički u ovom trenutku ima svoju salu. Za 2 godine će imati 3 svoje sale u Beogradu. Znači, na Crvenom krstu će biti jedna ozbiljna trenažna sala, prepisana iz NBA. Znači, to je NBA trenažna sala i bit će velika sala koja ima 1200 mesta i koja uslovi su za ABA ligu. Tako da, ova što se sad nalazi u Đurićevu, odnosno Stanka Vraza ulici, hala, i ove dve, to je 3 hale. Znači, mi možemo stvarno ono što se kaže da radimo s tim s tim mladim pa igračima. Sa tri sale imaćete bolje uslove nego Zvezda i Partizan. Ja ne znam da su, nisam siguran da oni imaju svoje 2-3 sale ako nisu po školama. Uvek su mi govorili, moj pokojni otac je bio veliki sportski radnik i uvek je govorio gledaj samo sebe, nemoj da gledaš preko plota. Ja želim Partizanu i Zvezdi i svim klubovima želim da imaju 10 sala. Mi ćemo da radimo svoj posao na način na koji mi mislimo da treba. I štitit ćemo i davat ćemo sve od sebe da naša deca budu i reprezentativci i juniorski i možda i pokažemo da iz Radničkog može da se ode u NBA ligu. Zašto da ne? To nam je isto neka želja. Spomenuo si malo pre roditelje. Ovdje kroz priču kogod je iole malo oko tog košarke i ima dodir sa roditeljima, onako kažu da znaju da budu ozbiljni. Veći problem i od te dece. Pa roditelji... Nema razlike da li se roditelji razumeju ili ne razumeju košarku. Potpuno je to isto. Roditelji su u takvom fazonu da ako dete ima 13 godina ili 14, a nema menadžera ili agenta, oni se osjećaju potpuno neuspešno. Kako njihovo dete, odnosno njega kao roditelja, nijedan agent nije zvao? Tako da se dešava kod mene u klubu da neki agenti cimaju roditelje dece koja su 2011. godište. I onda se mi pitamo, mi se pitamo kao kako mi da se obezbedimo da to dete bude u Radničkom i da ne može da pređe u Zvezdu i Partizan, znaš. I onda normalno neko razmišljanje, mi treba da potpisujemo neke papire sa detetom koji ima 13 godina. Ne želimo. Ako nije zadovoljan, nek ide. I to je najveći problem, znači, što znaš i sam, ako ti vrediš, tebi treba agent u 16. 17. možda i u 18. Šta će ti u 13 godina? Mislim, a roditelji
80% slučajeva roditelji jure agente. Znači, roditelj dođe kod agenta i moli ga da on zastupa njegovo dete. I s obzirom da je jako malo agenata pravih menadžera na ovom prostoru, uzimaju se deca ono beskrupulozno, bez ikakvog plana, bez ikakvog ideje, bez ikakve ideje. Daj samo što više da imam dece, da to objavim, da sam ja kao uspešan menadžer, što nema veze sa životom. Slažem se, poznam neke ljude, to jest agente koji imaju taj problem poziva roditelja i zatrpavanje mailova i svega ostalog. Da. Tako da razumem. Znaš kako, ja sam, što se tiče tih mlađih kategorija, ja sam mnogo puta išao u Atinu. Meni je kum Milan Tomić. On je čovek koji je bivši košarkaš, veliki igrač Olimpijakosa i tamo je dole bio institucija dugi niz godina. Vodio je i bio je direktor kluba i pomoćni trener sa mnogim trenerima i često smo pričali o organizaciji Olimpijakosa. I ti, kad malo bolje razmisliš u posljednjih 30 godina, ti ne čuješ da Olimpijakos ima juniore kadete i to. Njih to ne zanima. Zašto? Zato što se njima više isplati da kupe gotove igrače od mnogih klubova s kojima imaju ugovore o poslovnoj saradnji. Znači, jedne godine se desilo da je u Olimpijakos došao Slukas, Mancaris, Papa Petru, to je kad je došao Duda. Tada je Olimpijakos imao 40 miliona budžet, Duda ga je smanjio na 25. Otero sve najskuplje igrače i doveo te klince. Dobro, došao je Spanulis. Ali oni imaju ugovore sa mnogo klubova u Grčkoj. S druge strane, Panathinaikos isto ima ugovore sa određenim klubovima i tačno se zna. Znači, bolje mi je da platim tipa 200.000 obeštećenje i da imam gotovog igrača, nego da svake godine plaćam 450-500.000 za mlađe kategorije. I pitanje je da ću ja da nešto uradim. Taj Pokuševski, što je otišao u Olimpijakos, on nije imao s kim da igra. On je trenirao s prvim timom. On bez jednog minuta u prvom timu ili u juniorskoj nekoj košarci je otišao u NBA. Sad kad si ga spomenuo, kad pogledamo sad njegov razvoj, misliš da je okej taj njegov put koji je izabrao? Pa, mislim, ispostavit ću se, stigo je do NBA, sve je okej, nego odeš tamo, sad kažeš da nisu imali ni te juniore, ništa. Ne znaš šta više koga zanima. Da li ga zanima ono pare ili neki put? Tu sad, znaš, ne znam, ja znam da je Olimpijakos dobio ozbiljne pare za njega, obeštećenje, a nije uložio ni 10% toga. Znači, Olimpijakos je završio priču. A i on, sigurno, znači, on je praktično bez ikakve igre, što u Grčkoj, što u Srbiji, on je otišao, ja ne znam koliko su tamo, ne pratim NBA, koliko je tamo zagarantovan ugovor, koliko on ima para, da ga to ispunjava, živi u Americi, možda je bolje nego da igra u nekoj Veneciji, ono, za 50.000 godišnje ili ne znam nija šta. Slažem se. Ovo me zanima. Put ka prvom rangu takmičenja. Radnički, na dobrom putu, lepo grabite. Pa mi smo praktično matematički još nismo, ali ima još 5 utakmica, treba pobedimo jednu. Opet kažem, kada smo ušli prošle godine u B ligu, opet se desio taj trenutak da okreneš se levo, okreneš se desno, nema niko. Goran i Vlada Adžić, moram njih da pomenem, Goran Adžić je bivši košarkaš, u tom trenutku je došao da mi pomogne i pomogao mi je da i Vlada Adžić, njegov brat, su mi pomogli da uđem u B ligu. To je bio trenutak kada jednostavno smo svi zajedno čekali smo taj trenutak i onda smo konstatovali da upravni odbor koji je tad funkcionisao ne može da obezbedi sredstva koja su neophodna. Onda sam
razmišljao i setio sam se jednog čoveka koji ima pobednički mentalitet, koji je ono fanatik košarkaški, koji je obeležio jedno vreme Radničkog. Ja mislim da je on igrao 11 ili 12 sezona u Radničkom. Znam da je Žare Vučurović igrao 14 sezona u Radničkom, a Slađan Stojković inače je sportski direktor kluba i zvao sam njega i rekao ajde, angažuj se u Radničkom. I on je posle bukvalno dva minuta razmišljanja meni rekao hoću da dođem, ali ja ako dođem, ja hoću da uđem u Ligu. Ja ću sve da organizujem i mi ćemo ući u Ligu. I onda smo imali tu neku skupštinu gde on rekao, ljudi, mi ulazimo kao prvi u KLS. Ja mu kažem, Slađane, evo, znaš, nemoj to, baš tako da, znaš, to je veliki, ono što se kaže, ne, kaže, mi ulazimo sigurno u Ligu. I evo, to se desilo. Znaš, to je kad je čovek, ono, pobednik. To ti je to, znaš, uz Boltu koji je, mi ga zezamo da je žoc u Radničkom, to ti je to. Mislim, nije moglo nešto drugačije da se desi jer smo krvavo trenirali, pogodili smo sve igrače, pogodili smo ne samo kao igrače, nego kao ljude, znaš. Pritom imamo veliki broj mladih igrača koji su jako talentovani, koji su mnogo napredovali uz te starije i iskusnije igrače, i mislim da ćemo da igramo značajnu ulogu i u KLS-u. To je moje mišljenje. Tako da Marko Boltić može da ponovi uspeh Gagija Nikulića, koji je iz Srpske lige ušao u B, iz B lige ušao u KLS, ušao u Superligu i to je bilo to. A reci mi sada, KLS, ambicije su tu, Bože zdravlja, ulazite, kako će to izgledati sledeće godine? Ne znamo, znaš, ranije malo stariji ljudi kao što sam ja, sećam se i uvek to pričam, konferencija za štampu Partizana, znaš, Dule Vujošević kaže, pobedili smo Barcelonu, mi imamo budžet tipa 3-4 miliona, a Barcelona ima tamo 50 miliona. Pa ih pobede. Znaš, tako ćemo i mi, tako i mi razmišljamo da postoje u KLS-u naravno mnogo ozbiljni klubovi po budžetima i mi ćemo sigurno imati mnogo manji budžet od tipa, ne znam, Zlatibor, Spartak, Vojvodina. Ima mnogih klubova, ali mislim da rad i pravi izbor igrača talentovanih koji imaju želju da ratuju i da se afirmišu, mislim da možemo mnogo da uradimo. I u KLS-u i u B ligi mnogo je tu igrača tih koji menjaju klubove, koji, kako da ti kažem, prelaze iz kluba u klub, imaju neke svoje zahteve što se tiče finansija, mi ćemo više ići na to da dovedemo mlađe igrače. Eto, to ono što sam pričao s Boltom, nešto se ja, ja nisam učestvovao u dovođenju ni jednog igrača, uopšte to je posao Slađanov i Boltin, tako da ono što ja pretpostavljam da će Bolta tražiti mlađe igrače koji će ono trenirati, koji neće kalkulisati i tako dalje, tako dalje. Mi smo, ja sam pričao s nekim ljudima iz Saveza kad smo ušli u B ligu, ja kažem, pa što mi nemamo pravo dovedemo jednog stranca? Ne postoji zemlja u Evropi koja ne može da dovede jednog stranca. U drugoj ligi. Znači, B liga ti je kao druga liga. I to mi je uvek bilo ono kao baš bez veze što ne možemo da dovedemo nekog stranog igrača. A dozvoljavamo da igraju četiri klinca u mlađim kategorijama. Kao taj stranac će da zauzme mesto nekom igraču našem i onda kao to je problem. Pritom, u ovoj ligi, ja sam gledao sve utakmice, nijednog mladog igrača nema. Znači, ne postoji. Šta znači mladi igrač? Mladi igrač je 18-19 godina. Nije mladi igrač u 23 godine.
jako retko u kom klubu, pričam o ovim klubovima koji su u vrhu, jako retko imaš ti igrače koji imaju 18 godina, ne postoje. Kome onda taj stranac uzima mesto? Ne znam. Pri tome, ako sam dobro razumeo, čak i ovi naši, što bi se reklo, stranci ovde Crna Gora, jest. Bosna, to se, Makedonija, isto spadaju u te stranci. To je ovaj... Inače, naš prijatelj, prijatelj naše kluba je advokat. Možda ga znaš, Boban Lalić. Znaš Bobana Lalića? Poznato mi. Boban Lalić igrao je za Radnički sa Boltom, bio je u Megiji. Poznato mi. On je mnogo ozbiljan advokat postao. Znaš, i to mi je baš drago što jedan košarkaš Radničkog je uspeo da završi pravni fakultet i da da pravosudni. I stvarno je ozbiljan advokat i baš smo pričali, desio se nama slučaj da smo registrovali pre jedno par godina Fiću Samojlovića, playmakera. I zadnjeg dana, kada smo trebali da licenciramo ekipu, oni kažu, ne može da igra, on je stranac. Čovek rođen u Beogradu. Bio na pripremama juniorske reprezentacije Srbije i odstranjen kao višak. I odigrao 3 utakmice za Crnu Goru. I vratio se čovek. Posle toga igrao tipa ne znam za koliko klubova. I ne može da igra, nije mogao da igra. I te sezone smo ispali iz lige. Inače da je on igrao, možda bi ušao u ligu. A to je ta razlika, jedan igrač koji je superioran. I onda sam ja pričao s njim, sa advokatom Bobanom Lalićem, koji mi kaže da je to suprotno ustavu. Čovjek ima naš pasoš. Znači, više savez ceni, poštuje odluke FIBE, da on ima kao crnogorsko državljanstvo, nego po ustavu ti imaš pasoš, ti si naš građan, ti si rođen u Beogradu. I on je posle otišao, jer nije mogao da igra kod nas, otišao u Slogu iz Kraljeva, igrao kao stranac. E, to je tragedija. Ali to traje već godinama i to niko... Pravilo to ne menja. Ne menja. Skoro je, ko je bio? Gajdobra, tako je. Stojan je bio ovde. Isto je pričao i on je imao jedan slučaj. Sad, da li se radi o istom čoveku ili ne, nisam zapamtio, ali isto je imao slučaj da i ono, naš čovek samo odigrao je verovatno negde nešto i nije... To znači da ti, kad ti dolazi igrač, ti u stvari moraš da proveriš u FIBI čiji je on državljanin. Razumeš? Mislim, čiji je on košarkaški državljanin. Kao, ima crnogorsko košarkaško državljanstvo, a ima srpsko državljanstvo. Znači, nebuloza. Da, nebuloza. Ali, bez obzira, znači... Ali dozvoljavaš i strancima da igraju u juniorsku ligu? To je... oni zauzimaju mesto. Neću sada pričam o klubovima koji u pionirima imaju strance. U pionirima imaju strance. Kadetima imaju strance. Junijima imaju strance. A ne može u B ligi, gde klubovi koji su u vrhu, nemaju ni jednog mladog igrača, znači taj stranac ne bi zauzimao mesto nekom mladom igraču, nego bi zauzeo mesto nekom igraču koji ima više od 30 godina. Eto. Pa ne znam, pričali smo. Možda bi klub, ako pogodi, možeš ti da pronađeš i stranog igrača koga možeš eventualno i da zaradiš na njemu. A od igrača koji ima 30 i nešto godina ne možeš da zaradiš ništa. Znači, interes klubova bi trebalo da bude da ti dovedeš nekog mladog stranog igrača i da, na primjer, mi da smo pogodili nekog crnca, uđeš u KLS, pa te zove, ne znam, Nižnji. I kaže, ej, zainteresovani smo za vašeg, ajde da vidimo, pa da zaradimo neke pare. To je to. Ima mnogo propusta, što bi se reklo, ali, evo, opet pričamo, skrenut ćemo pažnje, pa ima tamo neko ko sedi u savezu, ko bi trebao da nese neku odluku, da razmotri to na njima. Mi smo iznali naše mišljenja. Da. Naše viđe. Da. Pa, bilo bi, znaš šta, i da nemaš ništa, bilo bi zanimljivo da neki crnac igra u nekoj sredini kao što je Gajdobra. Zašto da ne igra?
Ako čovjek može da obezbedi stranca, ako može da plati tog stranca, zašto da ne igra? Nije mi jasno. Mislim, to je faktički prva B liga, tako je. Druga liga u tvojoj zemlji, nema razloga da... Ti ljudi iz Saveza kažu u kojoj zemlji, ja znam da ne postoji, da u drugom rangu takmičenja ne može da igra stranac. Ovako sad, kad smo već kod toga, znam da naši ljudi igraju Francusku, ja mislim čak i četvrtu ligu. Pa da. Ima Španska druga, treća, peta, ne znam nija koja. A ovde ne možeš u... Ne može. U B-ligi. I... Kome odgovara da imamo strance u mlađim kategorijama? Pa dobro, odgovara za nas. Par klubova samo. Imaju interes. Mislim, mogu da isfinansiraju to da im odgovara. Nema ih mnogo. To je baš bez veze. To je baš bez veze. I to me onako nesno. Svima nama koji smo koji smo u košarci, to jako smeta. A sada, da li to nekog zanima što nama smeta, ne verujem. Verujem da ih ne pogađa ni malo. Da, ne pogađa ih. Tu su da ne pričamo. Ajde ovako ćemo. Koji je posljednji reprezentativac? Sa krsta. Pa znaš šta, meni je jedan čovek imao sam neki sukob mišljenja s jednim čovekom skoro u Košarkaškom savezu, gde mi je rekao kao pa koga ti predstavljaš? Ti ne predstavljaš Radnički, ti si Beogradski košarkaški klub Radnički, ti si promenio PIB, bla, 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 račune, ovo, ono, tamo, vamo. I onda ja razmišljam, Beogradski košarkaški klub Radnički je napravljen zbog toga što se u tom trenutku, to je bila neka 2004. godina, dugovalo otprilike 3,5 miliona evra. Znaš, i onda sticajem okolnosti sam jedno veče sedeo kod pokojnog Dušana Ivkovića s jednim prijateljem i dogovorili smo se da, pošto u tom trenutku Radnički nije postojao, kao i da dignemo klub, ajde da nešto napravimo. I mi smo, znači, 2010. ili 2011. već igrali Superligu. Znači, mnogo smo toga uradili za te godine, a ja mislim da je poslednji reprezentativac, ne znam ko je, imali smo pre 20 godina juniorske reprezentativce. Ako, ili čak i kadetske reprezentativce, imali smo Veljka Tomovića, Bojana Stajića, iz Radničkog je, u Radničkom je počeo da igra Simonović. Znači, on je došao u kadetsku ekipu, ne znam koja je to bila godina. U Radničkom je počeo Kešelj. Kešeljev otac je obeležio jedno vreme Radničkom. I to je čovek, sad već kad pričamo o njemu, pokojni Nenad Kešelj je mnogo uradio za Radnički, zajedno sa Milutinom Mrkonjićem. Tako da, to su neki igrači, pa mislim da je i Luka Bogdanović jedno vreme igrao u Radničkom. Ne znam. Zato ćemo se truditi da bude u skorije vreme. Mislim da imamo klinca jednog koji je 2006. godište, to je znači 18 godina, koji je sad pozvan u juniorsku reprezentaciju i koji će igrati značajnu ulogu sledećeg godina u KLS ligi. I sad igra ovu za Dubaj igra. Baš je dobar, talentovan, tako da od njega očekujemo, na primer, da bude u toj juniorskoj reprezentaciji posle dugi niz godina,
nemanja igrača u reprezentativnim selekcijama. Ali opet kažem, nismo imali uslove, nismo mogli, mislim, da nije bilo pokojnog Dude, znaš, ovaj, sad je 21. vek, naši sportisti su išli, ovaj, imali smo čučavce, nismo imali WC šolje, znaš, na Radničkom tamo, u toj maloj sali gde se treniralo. Ovaj, nismo imali nikakve uslove. Ne možeš bez uslova da nešto napraviš. To je baš ono težak posao. A klubovi koji i ljudi koji kao se bave proizvodnjom igrača, znaš, to mi je isto malo... Postoje klubovi koji se bave, po znacima navoda, proizvodnjom igrača. Međutim, svaki taj čovek, to je u stvari pokriće. Pokriće je da ti ne možeš da ostvariš sportski rezultat, nemaš uslove, ne možeš da obezbediš, nisi sposoban da obezbediš uslove da tvoj seniorski tim igra KLS-a, na primjer. Ili da igra ABA 2 ligu. Nego kao, nećemo mi to da igramo, mi se bavimo proizvodnjom igrača. To je, znači, priča, ne znam, ja bi dao sada, potpisao, da igram 2 godine ABA ligu sve na svetu. Dao bi da nemam 10 godina narednih reprezentativca juniorskog i kadetskog, ali da igram, to mi je cilj, da igram ABA ligu, da se na Crvenom krstu da dođe Cibona. Znaš ti šta je to? To je znači posle, ne znam, 50 godina, 60 godina, da dođe neki klub da igraš protiv Zvezde, Partizana, Cibone, Zadra, Splita. Samim tim vraćaš dug nekim generacijama koji su stvarali taj klub. Šta meni znači da imam 6 juniorskih reprezentativaca, a da igram drugu srpsku ligu ili prvu srpsku ligu? Ništa mi ne znači. I to je to. To je, mislim, moje mišljenje, a mislim da je to i mišljenje svih na krstu. I sad ovaj kompleks novi se gradi. Kad su planovi pa, da se to završi? Mislim da je to za, ajde da kažemo, po meni godinu i po dana. Može već da se završi? Da. Wow. Jer to, to je ozbiljan kompleks i ovaj... Ozbiljan kompleks koji nam garantuje stabilnost. I ovaj... Zahvaljujući, opet kažem, pokojnom Dušanu Ivkoviću i pojedinim ljudima koji vode sportsko društvo Radnički. Zalomilo se tako da postoji jedan čovek koji se zove Saša Jovićević, koji je bio nekad član upravnog odbora košarkaškog kluba, a sad vodi sportsko društvo i hvala mu što se pojavio na Radničkom i što se pojavio na krstu da sprovede sve ono što treba da sprovede naredne 2 godine i da svi sportisti Radničkog imaju u svim sportovima. Znaš, bit će tu uslovi i za boks i za... Mi sada trenutno kao sportsko društvo imamo 18 klubova. Wow. Tako da, ovaj... hvala državi. Hvala svim ljudima, hvala predsjedniku Srbije. Zašto da ne kažem, ja nisam uopšte, znači politika kao politika me ne zanima, ali ovaj, realno država ulaže novac u Radnički koji postoji 100 godina, odnosno 103-4. Tako da, ovaj, mnogi su tu dolazili, prolazili, obećavali kule i gradove, a sećam se trenutka kada je ovaj naš trener seniorskog tima, neću da ga imenujem, vodio trening u kapi, znači kapa, jakna i rukavice. I trening. Znači, nema grejanja, nema ničega januar mesec. E, toga više neće biti. I onda shvatiš, do pre par godina, Radnički ovaj, kao klub, nimo nekih, naš nije, mi nikada nismo učestvovali u nekim, što se kaže, igrama van terena. I niko nas nije ni dirao, nismo bili zanimljivi. Ali sada osjećam, ne znam, što nije, ne treba da bude svojstveno za ljude iz sporta,
neku dozu ljubomore. Ja kad kažem, ja se ponosim s tim što će moji košarkaši imati najbolje uslove. Zašto da se ne ponosim s tim? I to je neki pečat moj životni, gde ću ja za možda godinu, dve da ne budem više u Radničkom, ali ću biti navijač Radničkog. I onda osetiš neku zavist, a to ne treba tako da bude. Zato što ja se radujem uspehu svakog košarkaškog kluba. Partizan, Zvezda, ne znam, FMP, Mega. Ja se radujem uspesima. Zašto se ne radujem? I ali kažem opet, cilj svih nas koji smo u klubu jeste da na Crvenom krstu, posle ne znam koliko godina, mislim da ti je Dugi bio ovde u gostima, jest, Damjanović. Jest. Znaš, on je čovek, jebi ga, prvak. On je prvak u nekoj najjačoj ligi tada u Evropi. Zašto da imaš halu, imaš uslove, imaš dobre trenere, zašto da ne igraš neki taj rang takmičenja ili ABA 2, nebitno. Ajde, da vidimo da se završi to, a vi polako do tada da postepeno dođete u pa mi smo, više mi nismo, takmičenje. Mi nešto pa da nismo ni planirali, znaš, ali su nas naterali drugi da uđemo u KLS, znaš. Vidjet ćemo, mislim, čekamo, možda bude nekih ponuda za Marka Boltića, možda pređe u neki veći klub, pa ćemo onda da budemo u problemu. Pa ne verujem, neće on napustiti tek tako ovaj projekat. Pa ne znam, njegova želja je Olimpijakos. Znaš, mašta o Olimpijakosu, ne znam, ovaj Barcoka šta će da uradi ove sezone, pa vidjet ćemo. Pa ti bar imaš veze do što da znaš. Možda pogledaš. I reci mi ovo, ABA Liga. Kako vidiš ti to takmičenje, sve ulazi Dubai, ne ulazi, završnica? Pa ne znam, ne znam, mislim da da li će ove sezone biti toliko izražena prednost domaćeg terena, to ne znam. Što se tiče Dubaija, ako Dubaji kao neka sportska organizacija pomogne u finansiranju klubova koji su učesnici ABA lige, zašto da ne? Mislim, spominje se neka lepa cifrica godišnje. Mislim da, mislim da kako se zove, kao sad različita su mišljenja. Ja ne znam, ja komuniciram sa tim klubom. Zašto komuniciram? Zato što su naša dva najtalentovanija dečaka tražili da igraju za njihov tim. I oni su sad trenutno u Dubaju. Igra se taj turnir 21. do 24. marta. I onako, deluju mi jako korektno ti ljudi s kojima mi komuniciramo. Tako da, ne znam, ako ima interesa Zvezda i Partizan, treba da imaju svi interesa. Ako već uđu, treba i taj Borac i Čačka da imaju interes. Treba svi da imaju interes da popune svoj budžet i da dovedu za te pare malo bolje igrače, da se uloži u možda mlađe kategorije. Tako, ne znam. Da, dobro, vidjet ćemo kako će sve to da ispadne na kraju. Ja sam inače, svi koji me poznaju, ceo život, i moj pokojni otac je bio Partizanovac i ja sam bio Partizanovac. Znaš, dok trenutka, dok mi nije došao kum da bude trener Zvezde. E, onda sam počeo da navijam za Zvezdu i sad sam opet neutralan. Ali može se balansira neutralnost. Može, može. Ja sam jedan od retkih koji je ceo život vaspitavan tako kao Radnički, znaš. Ali uvek na krstu je bilo više onih koji su orijentisani prema Partizanu zbog Dude, znaš. Duda je ipak bio u Partizanu, osvojio titulu s Partizanom. A ja sve zavisi od sezone do sezone, znaš. Ako mi Partizan nanese udarac, onda navijam za Zvezdu. Nema šta. Tu je, znaš, ako tebi košarkaški klub Partizan se ne javi i ne kaže, hvala vam što smo vam uzeli pet klinaca i što smo vam sve uzeli, i ne javi se da kaže, zahvaljujemo vam,
što su došli, onda mora navijam za Zvezdu. Ne mogu da navijam za Partizan. To je to. Pošteno. Imaš to su neke baš ono loše stvari. Znači, treba da gajimo odnose, treba da gajimo ja, na primjer, da sam čovek koji vodi mlađe kategorije Partizana, ja bi se do neba zahvaljivo klubu iz koga uzimam decu. Do neba. A nije to teško, to može... To nije teško, jedan poziv, poruka, to uopšte nije god, da, teško. To može uopšte da nije teško. Ispadne simpatično i onda napišeš bolje odnos. To uopšte nije odnos. Teško, ali ja sve te ljude kapiram, znaš, oni su primorani da otimaju decu. Oni su primorani iz razloga što moraju da opravdaju svoje plate. Sistem Partizana i ne znam tih većih klubova izuzima Megu. Mega je klub koji se bavi proizvodnjom igrača. I oni, Partizan i Zvezda, imaju toliko trenera, toliko je ljudi, to znaš i ti, bio si u sistemu, imaju toliko koordinatora, stručnjaka, trenera, bla, bla, bla. To sve mnogo košta, a na kraju nema proizvod. Zovu Miška i kažu, imaš igrača za nas, naravno, Mišku plate i igrač pređe. Evo, sad slušamo priče da će sledeće godine iz Mege da dođu dva igrača u Zvezdu, da ih Zvezda zove. Miško radi jedini posao u ovoj zemlji. Radi pravi posao. Znači, on pravi igrače. I on kaže, ja se bavim igračima. I kad sam rekao za menadžere, mislim, Miško isto navijač Radničkog. Miško je čovjek koji igra u Radničkom i koji je bio agent ovog Dušana pokojnog Ivkovića. I moram da kažem, sad sam se setio, uopšte nisam imao nameru to da pričam, nama se ruši hala. Znaš, mi igramo Srpsku ligu. Mi nismo ušli u prvu B ligu s jednim porazom. Znači, imali smo na kraju sezone jedan poraz i nismo ušli u ligu zato što nismo imali gde da treniramo i da igramo utakmice. Trenirali smo u neuslovnim salama. Znači, pričam ti o seniorskom timu. Trenirali smo na 25. maju, u sportskom centru Vračar, na Olimpu. Nismo imali gde. Ja sam okrenuo Miška i zamolio ga, rekao, majstore, može da nam pozajmiš svoju salu? Znači, on je nam dao da treniramo, igramo utakmice u njegovoj sali gore, potpuno besplatno i za to mu neobično hvala. Nesebično, mislim, svaka mu čast. I u mnogo nekih intervjua je on rekao da navija za Radnički. A pa dole. Da. Kako gledaš na ova čuda u Americi, Jokića i Dončića? Pa ja nešto sam tanak za tu NBA, znaš. Ali njihovi uspesi. Ja sam ono old school, znaš, gledao sam Jordana, gledao sam Berklija, ovamo, tamo, i to je to. A gledam one highlightsove, ono šta radi ovaj Jokić, i to mi je nestvarno. Ali ja i Dončića kapiram kao našeg, ne znam zašto, znaš, on kao Slovenac, ali on je naš, je. Tako da svaka im čast i Bogdan Bogdanović, i stvarno nadam se da će da uvesele ovaj narod. Čekamo leto? Da. Čekamo leto, da. Pa da vidimo. Da, da. Vidi, opet će vjerovatno da bude nekog, kako mi to znamo, malo i da pa, opletemo. Ja verujem, mislim, sve su to, ne znam, ja sam, onako što sam rekao na početku, jedan sportski radnik na jednom nižem nivou, znaš, ja ne znam šta bi ja radio, na primjer, da imam budžet 30 miliona. Da bi ja znao da napravim nešto. Ko zna? Znaš, to je isto, ti budžeti, to
ne garantuju ti uspeh. Znaš, ne garantuju. Olakšavaju ti, ali nadam se da će Radnički sledeće godine imati dovoljno novca da ispoštujemo zahteve trenera i da ćemo mnogima da pomrsimo račune. Ajde, čekamo, gledamo, pratit ćemo, navijat ćemo. Da. E, stigli smo do rubrike zvana Odrastanje, pa da vidimo kako je to izgledalo. Odrastanje Crveni krst, imam fotografije iz 67. Ja sam 66. rođen. Moj pokojni otac je čovek koji se najmanje na svetu od svih razume u sport. I sticajem okolnosti je bio predsednik rukometnog kluba Radnički i osvojio nekih 35 titula. I rastao sam uz njega. Išao sam na utakmice, vodio me svuda sa sobom. Jednog dana, odnosno jedno veče, odem i pogledam Tvige Ivkovića u hali sportova i zaljubim se u košarku. I počeo sam da treniram košarku, igrao u Radničkom. Nakon toga sam bio na Kipru i za sve to vreme sam studirao pravni fakultet koji sam završio 92. godine i nikad nisam radio u struci, znači džabe sam ga završavao. Ceo život pretnje od strane oca, ako ne završiš fakultet, ima ovo, ima ono, i ja sam ga na kraju završio, a vidiš, i bez fakulteta sam mogao da radim ovaj posao koji radim u Radničkom. Tako da to je neki vezan sam za Radnički, to je Crveni krst je jedna specifična sredina, ali u zadnjih par godina svi oni najviđeniji krstaši su na neki način, nema ih među nama. I onda ja kažem da teško će više da se ponovi takvo vreme, jer nema ko da priča o tom Radničku. Mislim, o Radničkom ima ko da priča, ali o Crvenom krstu kao kraju, kao delu Beograda koji je specifičan, nema ko više da priča i po meni malo ljudi ima pravo da priča. To što je bilo, bilo je. Na nama je, koji smo u Radničkom, da toj deci usadimo nešto ljudski, da osjećaju taj deo Beograda i da u ABA ligi budu naslovi ono kao krstaši pobedili u Zagrebu. To, eto, samo to, o tome maštaš. To o tome maštam i da imamo mnogo talentovane dece. Sad sam se setio neke jako bitne stvari, a to je da kompletno moje detinjstvo, najbolji moji prijatelji, kumovi, svi su iz sporta, znaš, i Crveni krst je bilo mesto gde ti završiš trening, ali tu se ne završava bivstvovanje, odnosno ne završava se da ti ideš kući. Ne, ti ostaješ tu, znaš, bila je neka tombola, pa onda tu piješ onaj Pepsi iz one male flašice, pa se onda pojave rvači, pa onda igraš basket sa rvačima, igraš basket sa bokserima. Dolaze raznorazni likovi. Mnogo ozbiljnih košarkaša Radničkog su trenirali sa rvačima. Naprimjer, od pola 11 bio čuveni termin gde su dolazili kod legende beogradske Miroslava Čitakovića. Mi smo svi trenirali s njim. I dosta toga naučili u životu od tih ljudi. I ja sam se nekako na krstu osjećao sigurno. I dan danas meni Bolta kaže, aj dođi na Novi Beograd slobodno je. Znaš, onako sam malo više, da, malo više sam kako se zove, tu sam nekako najsigurniji i osjećam se stvarno, ceo taj deo grada, osjećam se baš da tu pripadam i ne živim tu slučajno 50 godina.
Tako da, čekaj, otišao sam i vamo, izvini. Vratit ćemo se, morate vratim na početak. Rekao si, zavoleo si košarku, gledao si ovaj... Da, Tvige Ivković. Tvige Ivkovića. Nosio broj 4, imao je dugačku kosu. Bio je u tom trenutku u Beogradu ono faca broj 1. Bio je faca broj 1. Uopšte košarkaši Radničkog su bili ono kao mainstream. Znaš. Pa dobro, svi sa krsta su. Da. Ako ćemo da gledamo i ostale branše. Da, i ostale branše. Jer smo mi kao klinci, bio je Bioskop Avala. Znaš, to je jedan, kako je Beogradsko dramsko pozorište, pa ima jedan prolaz i tu je Bioskop Avala. I to je Bioskop, na primer, dođe neki novi film u Beograd, i prikazuje se u najrenomiranijim bioskopima, kao što je bila Kozara, Jadran. Tek posle mesec dana dolazi taj film u Avalu. I onda mi čekamo mesec dana. Niko ne ide u Kozaru, u grad i to. Čekamo i onda, na primer, šta znam, koliko je tu bilo, možda 200 ljudi moglo da uđe. Mi onda čekamo 5 minuta pre predstave i onda nas 50 nagrne, bez karte. Onda ovaj što naplaćuje kartu, uvati nas 6-7, mi platimo, ovi drugi, nema šansi, počinje predstava i mi gledamo. I bili smo jako vezani za Beogradsko dramsko pozorište, sve predstave smo znali, sve glumce smo znali. Tamo je bio jedan kao klub u okviru Beogradskog dramskog pozorišta, to pričam ti o 80-im godinama, 85-a, 6-a, 7-a, gde smo mi bukvalno ono po ceo da, celu noć bili, provodili tamo vreme sa glumcima i pa i ova serija Žigosan i u Reketu se snimala kod nas u hali, znaš, i mi smo te glumce trenirali, pravili scene, bili su, moji košarkaši su bili ovi statisti, Bolta je trenirao glumce i tako. Bilo je zanimljivo, znači, znači Bolta imao i tu ulogu. Imao je ulogu. Naučio je ovaj mali Miša Dragićević, on je igrao košarku i on zna da igra košarku. Kapor ima glumac koji igra za veterane. Tamo trenira ozbiljno u Vizuri. To je naš drug. Milorad Radojčić. A šta? Milorad. Jeste. Aca Radojčić, ko je još tu bio, glumac, to su bili kao taj Jovan Jovanović, on je isto mlad poznati sad glumac, on je isto mnogo dobar tip, tako da smo ono po ceo dan jedno dva meseca provodili s njima i bilo je baš lepo druženje. Opet te moram vratiti u... Nemoj da se vraćamo u detinjstvo. Čekaj. Maštanje me zanima. To kad si krenuo da treniraš i... Ajde, okej. Okay, Twig je bio uzor, verovatno, ali me maštanje, šta si hteo da dostigneš? A gledaj, ja sam imao... To se dešava mnogim klincima koji imaju uspešne roditelje, znaš. Ja sam imao problem što mi je otac bio u Radničku. Znaš, otac je bio predsednik tih rukometašica koje su u to vreme bile ono... Žarile i palile. Žarile i palile i on je bio jedan ozbiljan tip. On je bio vojno lice, znaš. I svi ga jako dobro znaju iz tog perioda. I onda ceo život živiš u varijanti ne možeš nigde da odeš iz Radničkog, zato što studiraš i vezan si za Beograd. Iako sam imao pozive iz, to moji prijatelji znaju, na primjer iz Užica, Prvog partizana, bla, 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 ali otac kaže, ma kako, samo fakultet. I imaš taj problem što nikad ne znaš koliko vrediš, zato što ti nabijaju non stop u glavu kao, kao ima oca, kao pa možda otac zove, pritom moj ćale, pokojni, nikad mene nije gledao. Nikad nije došao na moju utakmicu.
Zato što je bio ono, znaš, malo ovaj tip koji je nije teo da se tu meša. U tim trenucima čak je ovaj govorio sve najgore o ljudima koji su vodili taj, pošto je bio i predsednik sportskog društva, imao je problem s ljudima iz košarke, sa ljudima koji su vodili klub. Nije voleo košarku, uvek je govorio da je to nije sport za muškarce. Uvek je govorio da jedan rukometaš može da prebije 10 košarkaša. I bio u tom fazonu. Ne? Tako da sam ja uvek bio, tek mi je svanulo kad sam otišao iz Radničkog. Tad sam bio baš opušten. Ono, iako svi moji drugari koji su igrali sa mnom znaju da to što sam ja sin pokojnog Davida Kalinića, u tom trenutku nije bilo nikakve veze s mojom s mojim igranjem i neigranjem u Radničkom, gde sam proveo čitavih, ja mislim, 8 sezona. Gde sam igrao sa stvarno dobrim prijateljima, sadašnjim Slađanom, Žaretom Vučurovićem, pokojnim Dragišom Šarićem, koji je što bio, koga ti poznaješ, neki Peđa Doderović, ne znam, mnogo tu je igrača prošlo, gde sam ja ono bio isto, imao sam, trenirao sam ozbiljno, nisam bio neki radnik, nisam bio neki fanatik, jer nisam ni mogao fizički, znaš, bio sam mnogo mršav, pokušavali su sve da me ugoje, nisu uspjeli i to je to. Kratka tužna priča. Kratka tužna priča, ono. Ali gledaj, znaš šta, uvek sam bio razmišljanju, hoću da ti kažem da ne moraš ti da budeš vrhunski košarkaš da bi vodio neki klub. To znači, ili bilo koju sportsku organizaciju. Ja čak šta više mislim da na čelu svih sportskih organizacija moraju da budu vrhunski menadžeri i ljudi koji znaju da rade posao i koji znaju da obezbede sredstva. To je, opet kažem, moj ćale nije imao veze sa sportom, ali on je našao jednog trenera za koga posle se pričalo da je najbolji trener iz Hrvatske došao, Vinko Kandija. Ovi koji su stariji znaju ko je Vinko Kandija. I Vinko Kandija kaže mom ćalcu, slušaj, treba mi ta igračica, treba mi ta. Ovaj dovede sve i oni budu prvaci Evrope. Znači, nema tu mnogo filozofije. I ja nemam ništa protiv toga da vrhunski sportisti učestvuju u radu neke organizacije, ali vrhunski sportisti mogu da pokažu svoj doprinos najveći uz ljude koji znaju da naprave pare. I to iza toga, to ono potpisuje. Jer, gledaj, vozač Formule 1, znaš, kad mu rikne auto, mora je mehaničar da ga popravi, a ne vozač Formule 1. Znaš, to je, ja uvek to pričam i, na primjer, sada nevezano opet da se ne vraćamo na moje detinjstvo, koje je bilo tužno, sada gledam kako vrhunski košarkaši, tvoje kolege, rade sa decom. Rade individualne treninge. To nismo se dotakli te teme individualnih trenera. Šta znači reč individualni trener? Možeš ti da mi objasniš? Šta znači individualni trener? Individualni košarkaški trener. Košarkaški trener je onaj ko je trener neke ekipe koja čini 12 igrača protiv drugih 12 igrača, to je košarkaški trener. A individualni košarkaški trener po meni ne treba tako da se zove, nego individualni trener. Postoje treneri koji nameštaju ruku. Postoje treneri koji rade sa visokim igračima. Postoje treneri koji rade sa niskim igračima. To je meni nenormalno. Veliki je problem tih ljudi što nikad ne rade u nekom klubu, ne rade sa selekcijama, nemaju nikakve rezultate, a znaju da za 30-40 evra
za trening, kažu detetu sledeće. Ja ne znam zašto tvoj trener u tvom timu ne pušta tebe da igraš. Ti si baš talentovano dete i ti trebaš da igraš 30 minuta. Ako ti ne da da igraš, ti treba promeniš klub. I to utiče na decu. Jer ti individualni treneri, kojih ima mnogo u Beogradu, zarađuju ozbiljne pare tako što govore roditeljima svaki dan ili svaki drugi dan, vaše dete je mnogo talentovano. Ja ne znam zašto ono ne igra. I onda pravi tim klubovima i timovima i trenerima koji vode tu decu problem. A dete tu medveđu uslugu. A dete tu medveđu, kao, vidi kakav šut imaš. Pa čekaj, brate, ti možeš da šutiraš iz mesta i može onda ti namesti ruku, znaš, ali tu nema igrača koji te čuva. Znaš, to su neke stvari. U jednom trenutku smo mi pre jedno 15 godina doveli jednog poznatog individualnog trenera. Masakr. On je meni uništio celu generaciju. Znači, to je smak sveta. I od tad sam rekao, gde god mogu ima da kritikujem rad individualnih košarkaških trenera. Pošteno. A stvarno, mislim, mnogo utiču na decu. Znaš, na decu mnoge stvari mogu da utiču u negativnom smislu. Znaš, ako ti neko stalno govori da ti mnogo vrediš, a da to nije adekvatno ispraćeno u sredini u kojoj igraš, to mnogo utiče na decu. I onda dete ulazi u problem sa trenerom, onda roditelj treneru kaže, gospodine, meni je, sada ne nabrajam imena, velika košarkaška imena, meni je Pera Perić rekao da moj sin može da igra. I onda, šta mi možemo da radimo? Mi možemo da kažemo, možete vi da odvedete svoje dete kod Pere Perića, da napravite klub zajedno i da vidimo kako će da igra. Eto, to je to. Mislim, donekle razumem i njih, oni moraju da pričaju lepo da bi došao ponovno na trening i platio. Sve se svodi na pare. Tako je, i tu se ceo krug je tu zavrzlama, jedna teška, da. Ali, bože moj, ovo me zanima, kad smo već kod trenera, ti si bio kroz Radnički tu, velika imena su prolazila kroz tvoje igračke. To su bila najveća imena. To je bila najveća imena. Zašto ja govorim da treba, ne znam, Košarkaški savez Beograd, znaš, Košarkaški savez Beograda, mi kao klub nismo bili nešto zainteresovani da nešto pokušavamo da menjamo u tom savezu. Prvo, taj savez treba da da se promeni statut. Savez moraju da vode ljudi koji su, opet kažem, menadžeri koji mogu da obezbede sredstva za talentovane generacije, selekcije. Nekad je Košarkaški savez slao trenere na edukacije. Piva Ivković, pokojni Dudin brat, je bio mnogo puta u Americi. I on je bio trener, vizionar pre svog vremena, zato što je bio u Americi, zato što je iskoristio, znači to je sve ranije plaćao savez. Zašto, na primjer, Košarkaški savez Beograda najboljeg trenera koji osvoji juniorsku ligu ne pošalje 7 dana kod Trinkjerija, da bude tamo u sistemu, da uče? To je jedina šansa, jer mi nemamo trenere više. Mi nemamo trenere. Klinci idu, radi u Kini. Jedan trener koji je bio u Radničkom je otišao u Kinu i bio tamo 7 godina. Vratio se, on nije ni za šta. On je istrošen. On nema živaca više da radi s košarkom. Zato što je to mnogo težak posao. Raditi sa kineskom decom, to je mnogo teško, naporno. Znači, ljudi to ne razumeju. Ali on je pametan bio i rekao, ja moram da izguram, tamo imam 2.500-3.000 dolara, a ovde radim za 300 evra. Kako ja da angažujem trenera za 300 evra?
Ne mogu da ga angažujem. Mogu da ga angažujem za školu košarke, ali za nešto ozbiljnije da on provodi vreme, znači, samim tim ne možeš da radiš. Ne možeš da radiš neki drugi posao. To je mnogo teško. Tako da bi savez trebao i udruženje trenera zajedno sa savezom da se napravi, da se ti treneri nagrađaju, da se najtalentovanije selekcije sponzorišu. Imate klubove koji imaju, na primer, kadete 1, 2, 3, 4, 5, 6. Imate klubove koji imaju pionire do 7. 7 pionirskih selekcija. 7 pionirskih selekcija ima. I sad neko da mi kaže da iz tog kvantiteta će da izađe kvalitet. Ne može. Ne može. Znači ja, znači to je čist biznis. Ako ti prijaviš 7. ekipu, ima da platiš utakmicu i sudije 30.000 dinara. A ova koja ti je selekcija broj 1 igra besplatno. Znači, samim tim, razumeš šta hoću da ti kažem? Znači, da se kvalitet ispoštuje. Da bi se kvalitet ispoštovo, ne mogu tu da, da to obezbede ljudi koji nisu uspešni u biznisu. Naprimer, ja ne mogu da, ne želim da imam neku funkciju u savezu, na primer, zato što ne mogu da obezbedim ono što ja mislim da je potrebno. A ovde zoveš Peru, hoćeš da budeš u savezu? Hoću da budem u savezu. A šta treba da radim? A ne trebaš ništa, samo tu budi. To je nenormalno. Majka mi, a dobro, Bože moj. A ima talentovane dece, to je, znaš, to je baš ono, baš ima talentovane dece. Znači, ajde, ne pričamo o Radničkom, ali imamo selekciju 2011. godište, znači to su deca 13 godina. Oni će biti najbolja, znači, oni se sad imaju ligu, takmiče se i oni će biti prvaci Beograda u tom uzrastu i oni ako budu narednih 3-4 godine zajedno, i ako ih ne bude niko cimao, mislim da su ozbiljno talentovana deca. Ozbiljno talentovana deca. Slavka Stefanovića, znaš? Kako da ne? Slavko Stefanović ima jako talentovano dete. Mi s njim radimo već, mislim, treća godina. Savu Lešića, znaš? Savo Lešić ima jako talentovano dete za košarku, koji je 2014. godište. Mali, igra kao sat. Tako da ima mnogo talentovane dece, ne samo u Radničkom, nego i u Beogradu, ali treba s njima da rade treneri koji su posvećeni. Mi smo imali sreću da imamo trenera u klubu koje na neki način selektirao Bolta, ali su stvarno momci koji imaju ambiciju. Ovo me zanima. Sa Dudom si imao saradnju neku? Ovo, igrač, trener ili ne? Duda je te sezone 82. godine je nama bio trener juniorski Piva Ivković. A trener seniora je bio Duda Ivković. Radnički pao na 10 igrača. I onda smo mi bili priključeni, 3-4 juniora je bilo priključeno prvim timu i to je iskustvo, znači, jedino iskustvo što se tiče igrač, trener sa Dudom. Ja sam bio bukvalno ono klinac koji je bio fasciniran da je u svlačionici sa Milunom Marovićem, znaš, koji je bio institucija, pokojni Milun Marović. Igralo se u Obrenovcu, ne KLS, nego prva liga, i to mi je ono baš iskustvo gde sam shvatio neke stvari u životu, kako, šta treba, znaš. Ne znam. Bi mogao da ih uporediš sad, Dudu i Pivu, kako, iz svog ugla, kako to izgleda? Duda je, Dugi je rekao da je Piva bio stvaralac,
A kako je karakterisao Dudu? Da li je pot... Realno, sad znaš, imaš ti igrače koji su kojima više odgovara Pivina priča, imaš i Dudina. Duda je bio mnogo više nego trener, znaš. Piva je bio trener. Piva se bavio košarkom, a Duda je bio... Duda je bio 1001. Ne znam kako da ti objasnim. Autoritet, menadžer, organizator. Kod njega nije moglo da bude ni jedan propust. Znači, nema propusta, nema grešaka. Kog napravi grešku, on je izložen ozbiljnoj kritici. Znaš, ozbiljnoj kritici. Ja sam 1000 puta rekao, ja ne bi mogao da budem... da mi Duda bude pretpostavljen i ne bi mogao da izdržim psihički 3 dana. To je ono, znaš, što mi ne razumemo. Duda je postavljao sisteme klubovima, znači ne samo, znači on je postavio Olympiakos, on je postavio, oni su bili prvaci Evrope, posle došao Barcokas, ono što se kaže, ušao u voz i samo nastavio. On je postavio sistem u CSKA. To je bio čovek koji je uopšte nije bilo šanse da ti sad kao, on ti nešto kaže pa kao, aj sutra ću to da uradim. To ne postoji. Jer on sutra, ako ne uradiš, bolje da se ne pojavljaš. Imao sam prilike da sarađujem ovaj kratko što ne znam kako to izgledalo. On je bio, sreće da nisam osetio na svoje kože. Ne, on je bio predsednik kluba. Mi smo ono... on je postao predsednik kluba 2005. godine, mislim da je tad bio u Moskvi, Dinamo. I onda on, kad dođe u Beograd, raport, to se spremaš kao da imaš ono diplomski ispit, znaš, ono, svaki detalj ga je zanimao i čovek je bio ono, veliki gospodin i mnogo je uradio za Radnički, priuštio je ovoj Boltinoj generaciji nešto što bi malo ko priuštio, a to je, mi smo 2 put bili u Atini, gde smo igrali pred njegovo osvajanje Evrolige, mi smo bili njihovi gosti i igrali 2 prijateljske utakmice. Kad su bili u najjačem sastavu, ono, Heinz, Spanulis, bila je ekipa, ona je, kako se zvao, jedan centar, brdo čoveka, nemam pojma, ovi kad su ga videli, a s druge strane, ono, Boltić, Zoran Osmokrović, znaš, ono, igraš protiv njih, ono, i stvarno je bio spektakl, znaš. Uvek svima pričam, igra se utakmica prijateljska, i sedi gazda Olympiakosa, jedan od braće, pored mene. Tako se zalomilo. Ono, kao zapisnički sto, znaš, pa tu veliki prostor gde sedimo. I kaže on, to je onako jedna anegdota, Bolta će se ljuti što mu pričam o tome, a kaže, je li, kaže, ovaj broj 9, za koliko on igra para? Ja kažem, 300. On misli 300.000, brate. A Bolta igra za 300 evra u Radničku. Prve sezone. Evo, znači, ja mu kažem 300 evra, on šokiran, jebote. Pritom, ono, prvog dana, ono, igrali smo, ono, ali baš je bilo dobro i ceo taj, ono, bili smo pravi, ono, svi su obraćali pažnju oko nas, vodili računa i Teodosić, tad je bio i Kešelj, svi su ugostili su vas. Da, ono, ludilo. Baš ono, to je jedno nezaboravno iskustvo za sve te igrače koji, ono, su tad trenutku... imali priliku verovatno da vide da igraju protiv Olympiakosa nikad više. Tač. A ti sam znaš da su to sve igrači koji su
ono bukvalno iz srpskih liga, ovaj, igrali prvu ligu, znači niko, sećaš se onog Pekara, Petrovića, Bolta, Zoki Osmokrović, neki Kitanović, znaš, ono, odeš u Kragujevac, tad je Kragujevac imao fenomenalnu ekipu, ne znam da li se sećaš, ovaj, baš su igrali, imali ona dva crnca mnogo dobra, jedan centar, jedan krilo, onaj Pavković, ma bilo je ekipa, ovaj, Bičević, a dobro, to mi, je ono bilo ABA Liga. ABA Liga, kupio, mi dobijemo tako 15 razlike u Kragujevcu. Pazi, Muta gleda kao... Da. A bio pomoćni ovaj Maksa, ono, kao, ko je ovaj, bre, kao ovaj, za Kitanovića, pa kao, to je onaj, bre, što je bio u Vojvodini, onaj, znaš, otpadak, ono što se kaže, on mu dao 20 poena, unakazio ih Kitanović. Tako da, bilo je tako tih, nadam se da će opet tako da bude, znaš. A, verujemo u taj projekat da će da ostvarite to. A, zanima me tvoja avanturica na Kipru, kako to izgledalo? Pa, to je ovaj, završen faks, znaš, i ono, pokojni Reba Ćorković, ovaj, trener Partizana, ovaj, me jako dobro upoznavao i sretnio me u jednoj kafani, znaš, ovaj, Potkovica. Na Krsto i kao, šta radiš ti, gde si ti? Ovaj, pa ja kažem, ništa, ja igram u Pančevu. Ovaj, on kaže, ovaj, bišu na Kipru. Ja nisam ni znao da se na Kipru košarka igra, jema. To je 93. godina. I odlazim na Kipar i tamo sam se zadržao 6 godina. I baš sam skoro pričao, ovaj, ovi su poumirali od smeha, moji treneri, ovaj, 94. godine ovaj, na Kipar dolazi neki crnja, znaš, onako 190, mršav, nema 70 kila, zakucava, šutira, trči, ja razmišljam šta će ovaj crnac na Kipru jebati. Ja se upoznam s njim, počnem da se družim, pošto smo živeli ovaj, u istom gradu Larnaka, i ovaj, preko jednog prijatelja, i sad počnemo da se družimo, on dolazi kod mene, kući, ovamo, tamo, i on meni kaže, slušaj, ja ću da igram NBA ligu. Kaže, majstore, ti si na Kipru. Među vremenu počinje prvenstvo, daje čovek po 40 poena. Odlazi u Španiju, bude najbolji strelac španske lige, odlazi u NBA i igra tipa 20 sezona za... mislim da igrao za Orlando, ne znam za koliko klubova, u pitanju je Daryl Armstrong, playmaker. On je čovek igrao na Kipru. Da, on je imao tanke nogice, bre. E, to je, znači ti ne možeš da veruješ kako je to skočan tip bio. Ja kad sam ga video prvi put, on došao na trening, znaš, sad moja ekipa imala trening pre njih, ovaj, ono kao, oni su imali tad trenera Amera, taj John Newman, on je bio trener Paoka i bio ozbiljna njuška. Poznat je po tome što se tuko protiv Zvezde kad su igrali Zvezda Paok, kad je bila opšta tuča, on je započeo sve. Pošto je bio onako čudan tip, on je doveo tog Daryl Armstronga. I ja to svima pričam, kako ljudima može to tako da se desi da dovedu ono klinca 19-20 godina imao i posle toga naš koja karijera. Ko bi rekao da može i sa Kipra da sa se Kipra, da se ono, ljudi uopšte ne pazi, ljudi uopšte ne razumeju šta je, tada nisu u to vreme razumeli šta je košarka, ono, svi su gledali fudbal, u svakoj ekipi je bilo po tri s ovih prostora, tri fudbalera. U Limasolu, Lanaka, Nikozija, bilo je dosta naših fudbalera, baš bilo i naših trenera, neki Mitošević, Moca Vukotić, svi su oni i ozbiljni fudbaleri, znaš. Ovaj, svi smo se mi družili na neki način, ovaj, ali košarka je bila, ono, mislim. Tako da je taj Daryl Armstrong čovek, ali on je meni to rekao, znači ja nisam mogao da verujem, znači kad mi je to rekao, ja ću sigurno da igram NBA ligu. Bio je fanatik, trenirao ceo dan. Po ceo dan je trenirao. I to je to.
Fanatizam? Da. Da beskre. Adaptacija tvoja na tranzicija, to jest iz tad Jugoslavije na Kipar? Pa meni su, kad sam ja saopštio ljudima da idem na Kipar, kao, ti ideš sa Crvenog krsta. Međutim, uopšte nisam imao nostalgiju nikakvu. Bilo mi tamo super, bilo mi lepo. To nema veze sa vrhunskom košarkom. Tamo si imao novac, imao si život, uživao si i to je to. I nije mi bilo mi je 98. se vraćam, 98. se vraćam u Srbiju i mislio sam da započnem neki posao i radio sam ozbiljno nekretnine, znaš. I onda, kažem ti, 2004. Sam krenuo sa još jednim drugarom koji se zove Dejan Popović, koji isto igra u Radničkom. Krenuli smo u priču Radničkog sa Dudom, gde je Duda prihvatio da niko nam nije verovao da će onda prihvati da bude predsednik. Jer svi ljudi koji su vodili Radnički su želeli da ga dovedu da bude predsednik kluba. On ih je odbijao sa razlogom. Kako ste mu vi prišli? Mi smo vodili računa o svakom detalju zato što ga poznajemo. Znači, ja se sećam Dude kad sam imao tipa 6 godina, znaš. I mi smo piva i kaj on su bili porodični prijatelji moje porodice, razumeš, poštovali su se moji ćali i on je živeo tačno preko puta Radničkog. Mi smo vodili računa, baš smo bili mnogo, da, nije to strah, to je neka stalna neka nabijenost da ne napraviš neku grešku i da ne dođe do njega, kao ovi tvoji, znaš. To bi bio smak sveta. Mislim, trebalo je skupiti hrabrosti da mu priješ, da mu predložiš da bude... Ne, on je shvatio da Radnički u tom trenutku više nije postojao. Znaš, Radnički nije uopšte bio ni u jednom rangu takmičenja. Kraj, ne postoji. I onda kad mu je to rečeno, znaš, sad što je on prepoznao koje on jako dobro poznaje, da ipak nismo neki gulamferi, što se kaže, da ćemo dati sve od sebe da uradimo posao, on je prihvatio. I to se jako brzo čulo i svi su me zvali kao istina, jeste istina, i on je bio na svakoj skupštini, predsedavao. Svaki trenutak kada je dolazio u Beograd je druga stvar. U upravnom odboru kluba je bio njegov sin Petar Ivković, koji je isto doveo neke drugare koji su bili ozbiljni sponzori svega toga. Tako da sve je bilo kako treba. Reci mi sad, kontakt svoj što se gradi, nosi će... Dušan Ivković. Ja mislim da je Dušan Ivković... Bilo bi nenormalno da se ne zove tako. Opet kažem, svaki klub, svako udruženje, svako ko se bavi sportom, ako nema svoju kuću, ne može da funkcioniše. Znaš, to može da funkcioniše na nekoj bazi da imaš 10 škola, da imaš 500 klinaca, puta 4000 dinara, da imaš, znači, plus minus ovamo tamo, ali što se tiče sporta, tu nema nikakve perspektive. To znači, kogod da mi nešto priča, nemaš svoj teren, ne možeš da koristiš, ne može tvoja deca da igraju utakmice na tom terenu gde, u toj sali gde treniraju, nema šansi ništa. Nema, znači, suština je imati svoju kuću. I to je to. Evo, vi je gradite. Kako da. Se rekao, za godinu i po dana biće gotovo. Godinu i po dana... I Bože moj, da stanete na zelenu granu. Da, onda će, to je trenutak, znači, kada budemo mi ušli u to, posle godinu, dve,
će ljudi koji tada budu vodili klub, svi će, cela košarkaška javnost će znati da li ti ljudi znaju da rade ili ne znaju da rade. Znaš, ti moraš da dosegneš neki nivo da drugi vide da li ti znaš ili ne znaš. Ti kad negde tavoriš, kad nemate nigde, niko ne može da kaže ovaj zna ili ne zna. Može da kaže ne zna zato što tavoriš, ali kad budeš imao svoju salu i ako nemaš sportski rezultat, ne proizvodnja igrača, ne talentovana deca, nego rezultat sportski, ti znači ne znaš posao. Ja jedva čekam to da ne mogu zamislim to, znači to mi je ono baš mi je želja da vidim kako će sportisti Radničkog da funkcionišu u sredini koja je normalna sredina za bavljanje sportom. Znači, da imaš teretanu normalnu, da je toplo, da su slačionice čiste, da možda se istuširaš, da imaš toplu vodu. Znači, to ono baš se želim. Mi sad pričamo u 21. veku o toplom vodu. Jest, jest. Reci mi ovo, čuo sam da si se usudio da se okušaš i kao novinar. To je bio jedan trenutak kada trenutak nepažnje i uvek sad imam čak neku ideju da napravim 3-4 stvari vezano za sportsko društvo Radničke, odnosno za košarkaški klub Radnički i kako mi nešto funkcionišemo. To je bio neki trenutak, zato ne mogu setim koja je bila godina, mislim da je bilo nešto 2001. druga, tako nešto, gde sam počeo da pišem tekstove za Glas javnosti. To je tad bilo Glas javnosti, to više ne postoji. I tu sam upoznao ozbiljne novinare, znaš. Glas javnosti imao ozbiljne novinare koji su bili poznavaoci košarkaške igre. Đole Matić i Preradović, ne znam kako se zove Preradović, oni su posle prešli u Novosti i ti znaš Đoleta Matića. Tako da, ali to je bilo nešto kratko. To je bilo bukvalno 4-5 meseci. Jesi imao za, ovo mi zanima, ne pitajte malo pre, kad si odlučio da prekineš karijeru, jesi imao plan za posla? Šta će radiš? Pa ja kad sam se vratio ovde, imao sam 31 godinu i nisam uopšte razmišljao da nastavim. Znaš, taj problem je, mislim, bio je problem. Što sam ja završio fakultet i onda te nema, znači, 7 godina i onda se vraćaš kao, imaš pravni fakultet, šta ćeš s pravnim fakultetom da radiš? Mislim, nisi u toku, nisi radio, bio kod nekog advokata, a sve me je to smaralo. Uopšte ja nisam ni teo da studiram, da nisam imao pritisak roditelja, ja ne bi ni studirao. Radio bi nešto potpuno, nemam pojma. Izvini što te prekrenem, sad kad si to rekao, pritisak roditelja, koliko stvarno roditelji mogu da pogrešno usmere deco sa tim pritiskom da nešto moraju da... Ne, meni je krivo što nisam poslušao oca. Znaš, to, ja se sećam dana kada sam završio fakultet i meni otac kaže, trebalo bi da se javiš jednom mom prijatelju sledeće nedelje i da počneš da radiš. I ja kažem, neću da radim, ne zanima me, šta da radim? Pa kaže, treba da radiš u policiji. I onda ja sad ne bi mogao da iznosim kome sam trebao da se javim i gde da radim. To su onako spletom okolnosti sam se ja opredelio i rekao svom ocu u tom trenutku ne, ja idem na Kipar i igram košarku. I tu su problemi. A kad sam se vratio, onda sam shvatio da sam napravio grešku. Iako sam ja...
i zaradio neke pare, ali nije to dovoljno para da ti možeš da živiš lagodno. Mnogo košarkaša navikne na neki priliv, ali navikne i na odliv. Znaš, i onda kad prestane karijera, nemaš priliv isti, a imaš odliv isti. I onda kreće ludilo. Tako da... A ti bez možda plana sam, kako da... Da, uopšte nisam imao nikakav plan. Ja da nisam morao da se vraćam s Kipra, ne bi se ni vraćao nikad. Mislim, ja sam baš ono bio... Sticajem okolnosti, pogodilo me to što šeste godine podnosiš za pasoš na Kipru i da sam ja završio to, igrao bi kao Kipranin do jedno 46. godine, s obzirom na kvalitet, i bio bi Kipranin i ono, živeo bi super i verovatno bi imao tamo neku firmu, neku radnju, nešto, i živeo bi do kraja života. A te godine kad sam ja trebao da podnesem za pasoš, su doneli odluku, prilagodili evropskoj zajednici, ne znam kako se to zvalo, da moraš 8 godina da budeš da bi dobio pasoš. I onda meni čovek koji je držao taj klub kaže, brate, aj mi da se razilazimo, znaš. I to je to. Znači, dolaziš, tad je bilo ono, pa to je bilo 97. kraj 97. početak 98. Baš je bilo ono loša situacija u Srbiji. To je bombardovanje pred sve. Da. I ljudi koji su dugo, u ovom, u inostranstvu, misle kad se vrate da će da ih dočekaju ono na aerodromu, ono sveć. 500 ljudi. Nema niko, brate. Ono, pogubi se tu te relacije, prijateljstva. A dobro, vidi, jedan određeni period nisi bio tu, da. Oni su drugi krenuli svojim putem, ti svojim. Ali, na kraju, mislim, bilo je super sve. Ne žalimo se. Da, ne žalimo. Šta bi izvojio kao, najteži protivnik? Ko je bio kroz karijeru? Najteži protivnik? Je li teško pitanje? A nema najtežih protivnika. Imaš protivnika koje onako uvek i kroz mlađe kategorije i kroz klub uvek sam najviše voleo da pobedim OKK Beograd. Znaš, kao što je bio rivalitet Partizan i Zvezda, tako je bio rivalitet OKK Beograd Radnički. Jer ti tih 80-ih godina nisi imao peti klub. Ti si imao četiri kluba u Beogradu. Znači ti, ako nije nekad, nisu mogli svi da treniraju košarku. Znači ti dođeš na probu u klub, imaš četiri kluba, ako ne prođeš, ti ne igraš košarku, prelaziš na rvanje, a toga sada nema. Znaš, tako da uvek smo, bio je taj otvoreni teren, kao što je bio otvoren teren na Radničkom, tako je bio otvoren teren u Zdravka Čelara i tu, tu je uvek bila klanica. Juniori Radničkog protiv OKK Beograda, kadeti Radničkog protiv OKK Beograda, posle i kroz neke B lige OKK Beograd. Znaš, ipak je to konkurencija uvek bila. Tako da sada i OKK Beograd, mada ne znam, po meni to malo se razlikuje od OKK Beograda onog, ipak je to sada privatni klub, ali i sada će verovatno biti rivalitet. Šta imamo ovde za najteži moment? Jedan od najtežih stvari. Svaki poraz je jako težak i baš skoro govorim da ja više uopšte nemam živaca da gledam utakmice. Znači, ja nemam živaca više da gledam utakmicu ni kad pobeđujemo. Znači, ne mogu više taj pritisak neki. Mislim da jako je teško kad se boriš za neki ulazak, za opstanak. Znači, to je
ali jedan od težih poraza je bio pre par godina kada se u zadnjem kolu Srpske lige odlučivalo ko će da uđe u B ligu. Zadnje kolo. Znači, mi igramo kući na Krstu i ako pobedimo, ulazimo u B ligu. Mi izgubimo tu utakmicu. To je bio veliki udarac za klub. I ali sledeće godine smo ušli u ligu. Ja sam promovisao jednog mladog trenera koji je sad pomoćni u Nižnjem, Goran Vučković. On je bio trener Pionira i onda mu ja jedan dan kažem, bi ti bio trener seniorskog tima? Pa ovaj me gleda kao, pa nemam iskustva, nema veze, ajde idemo, pazimo da vidimo. Primetio sam da je pametan. I imao je dobru karijeru u Radničkom, znači uveo Radnički u B ligu, pa smo igrali B ligu sa, dogurali smo do finala kupa, igrali protiv Zvezde, kad je bio Šakota trener, tako da je bilo lepo. Evo ga sad u Nižnjem, tamo već godinama, kod onog Zorana Lukića, trenera koji je dete Radničkog. Znači njega sam zaboravio kad si mi rekao za ove trenere. Ivan, što je bio Dudi, bre, pomoćno. Znamo ga po nadimku. Ne mogu da, po nadimku ga znamo. Jeremić, da. On je isto jebi ga vezan za Radnički. Onda... Vi tu i pokojni Aca Petrović. Aco Petrović. Mnogo sam vremena proveo s njim, znaš. On je bio trener u Radničkom u najtežem trenutku. Kad je Radnički ispadao iz KLS lige, odnosno prve lige, to je bilo 2000. godine. I to je baš onoga razorilo. A ja sam provodio dosta vremena s njim. Rajko Toroman je isto bio u Radničkom. Sad mu unuk igra u Partizanu, Šekularac mali. On je isto bio godinama u Radničkom. I tako, neki treneri za koje se ne zna su bili u Radničkom, a bili su. Gašić je bio u Radničkom. Ja, da. Pokojni Boško Đokić, legenda. Njegova rođena sestra igrala košarku u šampionskoj generaciji Radničkog, ženskoj. Pošto je Radnički u ženskoj konkurenciji bio 6 puta prvak Jugoslavije. Ja mislim 6 puta ili 5 puta, nemam pojma. Tako da je bilo dosta tih poznatih trenera. Za mene, iako mi nikad nije bio trener, je bio Ciga Vasojević, koji je bio institucija. On je bio nestvaran tip. Mi smo kao klinci njega bukvalno obožavali. Imao je harizmu, bio je potpuno drugačiji od svih drugih. I imao je ozbiljnu karijeru što se tiče ženske košarke. Da, on je bio jedan od trofeja. Maljko je bio trener Radničkog, prvi posao senjorske košarke. Maljković sa mnogo lošom ekipom opstaje u prvoj ligi. Za to se malo zna, znači 81. godine. Da sad ne nabrajam sve. Imam zanimljivo jedno pitanje za tebe. Kako se boriš sa sudijskim nepravdama? Pošto mi rekoše da može da da pukne vrlo brzo strpljenje. Ja mislim da smo mi jedini klub koji nema kontakt ni sa jednim sudijom. Skoro isto tako u nekom košarkaškom duelu između mene i još jednog čoveka koji vodi jedan klub. Ja mu kažem, ja mislim da sam jedini čovek koji nema u mobilnom telefonu ni jedan memorisan broj ni jednog sudije. I mi nikad se nismo bavili tim. Mislim, ja stvarno, znači uopšte, ne znamo ko nam sudi. Dešava se da mi na utakmici, znači obično trener ono kao gleda kad izađe saopštenje, znaš, gleda ko će da sudi.
Znaš, kao to je bitno, ko će sudi. Dešava se da mi vidimo sudiju na pre početka utakmice. Znači, potpuno smo ali dešava se ono nestvarne stvari da neki igrači, znači to B liga, ono kao iako moram da pohvalim Bokija Popovića koji stvarno radi sjajan posao, dobro tu, kako da kažem, balansira tu između hiljadu zahteva. Ja verujem da njemu zvoni non stop telefon kao, zašto sudi ovaj, kad će da odrediš sudije, znači ljudi se bave s tim. Skoro je jedan igrač šutno protiv nas 19-20 penala, brate. Ono, ja razmišljam, pitam sudiju posle utakmice, jebote, mislim, ono, nestvarno, to je kao da igra Dražen Petrović, pokojni, eto, tako. Tako da, ali se ne bavimo s tim, svi mi prete, znaš, svi mi prete u smislu, kao, ne znaš šta se sve dešava kad dođeš u KLS, ali, pošto u mom klubu se tačno zna ko šta radi, znaš, ja neću imati nikad kontakt sa sudijama, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ok, vidio, ajde ovako, daj mi savjet za mladi naraštaj. Kako bi ti njih posavjetao? Mladi naraštaj da roditelj izabere pravog trenera, da bude u zdravoj sredini, da pokuša da mu dete trenira, ako želi da mu bude vrhunski košarkaš, da trenira minimum 4 sata dnevno i da veruje u sistem u kome učestvuje. Dešavalo se da, na primjer, neko dete bude u klubu 6 godina, 7 godina i da u roku od 15 minuta razgovora s menadžerom roditelj promeni sve. Znači, 15 minuta vrhunskom menadžeru je potrebno da detetu objasni da je prevazišao sredinu i da ta sredina nije za njega. Da ta sredina njega sputava. A ne kaže taj agent da je on upravo njemu zanimljiv zato što je u toj sredini. Zato što ga je ta sredina napravila da bude zanimljiv. Tako da, samo rad. Savet roditeljima je da ne dopuste da im dete igra u kadetima 6. Savet roditeljima je da dođu na trening selekcije u sali školskoj koji nema obeležene linije za 3 poena da ih ne bude više od 20. Savet roditeljima je da da detetu pomognu da što više provodi vremena s loptom. I ne mora samo da se trenira u sali, može da se trenira i u dvorištu. Može da se trenira. Imamo jedno dete mnogo talentovano i njegov otac kaže, dok su svi na moru, moje dete trenira. 3 meseca trenira krvavo. Znači, ono što se kaže off-season, on trenira tad, dok drugi idu na Sardiniju, Kefaloniju i to, znaš. Tu se niko ne može da mi kaže, 90% dečaka uzrasta 13, 14, 15 godina provodi sa loptom. Najviše 4 do 5 sati nedeljno. Ne stižu od telefona. A nema uslova. Mora da ide u školu. Naša roditelja, ne može roditelj da vozi, bre. Smara ga da vozi. Sad ti imaš ljude koji shvate da im je dete talentovano, onda se žrtvuju. I kažem opet, samo trening, ne verujte u priče, svako dete treba da bude deo sistema, da se vaspitava, da bude deo tima. Evo ti sad, na primjer, sad mi palo na pamet, izašla je ona statistika, znaš, što se pravi celog prvenstva, cele lige, druge muške lige, među 10 najboljih igrača imamo jednog igrača koji je tipa na 7. mestu.
A mi imamo dva poraza, a ovi što su u vrhu imaju po 11 poraza. Znači, timska igra, da svako dete nauči koji mu je zadatak u timu. Ali dobro, sad ulazim u neke stručne stvari za koje ja nisam stručan. Ja. Ali, ali družim se sa ovim trenerima koji mi pričaju i koji me lažu, znaš, kako treba. Je vidio, najteže pitanje uvek ostavljam za kraj. A to je da mi napriš petorku sa igrača. Srećko Jarić, Slađan Stojković, Žare Vučurović, Dragiša Šarić, Milo Marović. Ovo je petorka za, za prvak. Pa da. Kad da. Bi ih izvukli svi iz prajma, što sve, bi se rekla. Sve, ovaj, ne mogu da kažem, ali ovaj, stvarno mnogo, mnogo kvalitetnih tu ljudi je prošlo i nadam se da će tek da prolazi. Pa, mi želimo, kako se zove, da se to desi, držat ćemo fige. Bož zdravlja kad se izgradi kompleks Dušan Ivković. Da ali će pazi, mi da živimo i tu. Bez kompleksa. Ne čekamo mi, bio je plan kao, znaš, ulazimo u KLS ligu kad se napravi hala. Međutim, ovaj trener stvarno pre, ovaj, nije bio od reči, on je ušao pre toga. Ne znam sad šta ćemo da radimo. Znaš, sad imamo problem. Veliki Marko Boltić. Da, veliki Marko Boltić. Jel, viš, to je zanimljivo da, ovaj, ali to ću sačekati njega kad uđe u ligu, pa ćemo da pričamo ovaj, jedan onako... Hrabar tip. Hrabar tip, hoće ti kažem, samo ti to pokazuje. Beskompromisan. I, znaš šta mi je bilo mnogo drago, ovaj, sad sam se setio toga, ti naši igrači i Marko Boltić su bili učesnici onog trenerskog, onog, kako se zove, onaj trenerski seminar. A, dobro, svako... Znaš, ono, svake godine što imaš. Aha, i bili su predavači, ovaj, Željko Bradović, bili neki iz NBA lige, ono tamo vam. Mene su iz udruženja trenera zvali i rekli sledeće. Znači, to možda provereš. Nikada na klinici nisu učestvovali obučeni košarkaši. Znači, Željko Bradović... I svi treneri su oduševljeni kako su ti igrači sprovodili na terenu zamisli i ono situacije neke. Znači, meni su to javili iz udruženja trenera. Znači, šta više da kažem. Znači, pa, naša deca su obučena. Posvećenje. Hrabar je, kao što je bio igrač. Ne, sad samo fali mu još malo marketinga, znaš, ovaj... Nijedan trener nije postao ovaj, veliki trener samo zato što je dobar trener, znaš, mora ovaj, malo marketinški, možeš i ti malo da mu daš neki savjet, znaš. Pa evo, kad ovaj, bude dozvao da kad plati kafu, kad bude došao, ovaj, znaš, ako, je, ja ću objasniti ako već stvari. Hoće da radi u Olimpijakosu, ti moraš da, znaš. S obzirom, hoću kažem ovako, poznavajući, igrali smo, imao sam priliku da igramo zajedno, kakav je Kamenac bio, sad je odličan trener. To treba naglasiti, onako kamena ovaj, da ovakav trener i ovakve rezultate pravi svaka čast. Želimo mu puno sreće. Imaćemo prilike da popijemo kafu, da prokomentarišemo još to. Ovaj, želim puno uspeha, ovaj mali poklon od kuće, hvala, što bi se reklo. Hvala. Ovaj, držimo palčeve, Liga je tu, što bi se reklo, samo još malo da to overite jednom utakmicom, pa pratimo dalje. Nadam se da će za par godina, znaš, da ti dođe neki klinac koji je ono ozbiljno talentovan i koji igra za neku ozbiljnu selekciju, ovaj, da praviš intervju s njim. Iz Radnička? Da. Biće to. Ajde. Biće. I nisam ovaj, izbegavam aktivne igrače, ali ako bude nešto, baš evo, obećavam, ako bude ovaj... A treba, razmisli, ovaj... Razmisli da ti bude učesnik u ovom podcastu klinac koji ima 17-18 godina i koji je ono talentovan i da kaže kako je on došao do toga da bude bitan.
za ovu zemlju. Znači, čim igraš za juniorsku reprezentaciju, šta si prolazio, kako? Ali dovedi dete iz Beograda. Dovedi dete iz Beograda koji na neki način, bez ikakve ljutnje, bilo koga, mnogo puta sam pričao s Dudom, kaže, šta da dovodimo decu, bre, iz unutrašnjosti? Pa ima, bre, koliko ima dece u Beogradu, je. Tako da su ovi deca... Beogradska nisu gladna. A nisu. Nisu gladna. Nisu. To su ovi... oni, ne, to su oni što su na letovanju na Sardiniji. Tako i, je, znaš, tako ono... je. A mi dođeš i dođemo pa grebemo. Malo jest, ćemo evo, zagrebemo jače nego ovi lokalni. Ima jedan bivši košarkaš, neću da ga imenujem, prepoznaće ga svi. Ovaj, non stop je po 3 mjeseca na zimovanju i 3 mjeseca na letovanju. Bivši košarkaš Radničkog. Ima dete koje je tipa 2012. godište. I sad smo mi idemo na pripreme ovaj, i sad smo podelili ovaj, da idu na pripreme, ne znam, Bajna Bašta. I on dobio onaj papir i zove mene kao, ne odgovara mi ovaj termin. Pa ja kažem, ko tebe pita? Ti nisi bitan. Pa kao, ja moram s detetom da idem na more. Ja kažem, rate, onda nemoj. Posle me zoveš za minutažu. Ovi će drugi da treniraju. To je to. Tako da... Mora ovaj mora da se radi 4-5 sati dnevno. Ali dobro, to sam već rekao. Mora da se zapne, da se oznoji, što bi se rekao, zadnjica kvalitetno. Još jednom hvala što ste nam ukazali priliku i šansu da kažemo nešto za Radnički. Jednog običnog smrtnika, sportskog radnika. Tu smo da promovišemo koje? I da pričamo o nekim zdravim stvarima. O zdravim stvarima. Tako. Mnogo je loših stvari oko nas. A vidjet ćemo u borbi da li ćemo da preživimo ili će da nam ovaj, odrube lobanju. Pa vidi, što bi se reklo, zavisno koliko proviriš iznad vode. Ako mnogo digneš glavu iznad vode, čeka tvoj s lopatom gore da te opaluči. Pa bolje ja da se borim nego da se bore ovi mlađi. Mene ako neko nešto strefi, nije ni bitno toliko. Pripisat ćemo to da. Nekoj više sile. Hvala ti još jednom na izdvojenom vremenu. Želim puno sreće kako poslovno, tako i privatno. Hvala. Dragi gledalci, bio još jedan jao podcast Mile. Hvala na izdvojenom vremenu, a mi se vidimo već sledeće srede. Svako dobro i pozdrav.